tradicije. Zaželit ćeš da budeš majka i očima suznim punim bajka i glasom punim uspavanka. Smešit ćeš se bez prestanka i klečit ćeš predamnom, ali sa moga lica. Padaće na tebe mržnjom tamnom radost zuluma zgarišta i šuma i gordi bezbrižni smeh ubica. Pod gorom visokom u večeri jasne šaptaćeš mi reči pla strasne i nuditi nedra naježena bela, ali će iz moja oba oka nevesela jurnuti da grle pogledi žudni. Planinski jedan strm ili bor ili jelu ili šumu rasvetanu ili koji mračan grm. I kad ti na licu plane plan, bludan i stidan od dara, skrivenog pod srcem sredne dara, ja otac biću tužan što ne ubih. Ja otac biću tužan jer ljubljah, što nisam više krvav i sam.